Srbija je obeležila 17 godina od početka bombardovanja. U istom danu u Hagu pročitana je presuda Radovanu Karadžiću. O datumu koji je obeležio godine za nama i šta će on predstavljati u godinama koje nam dolaze, govori nam Vladimir Vuletić, profesor na Odeljenju za sociologiju Filozofskog fakulteta u Beogradu. Dobro jutro i dobro nam došli. 17 godina kasnije, da li je 24. marta više promenio Srbiju ili svet? Pa, ono što je važno, to je da 24. mart zaista značajan datum u istoriji Srbije. Mislim da je promenio i Srbiju, ali na jedan poseban način promenio je i svet. Jer kako Srbiju, kako svet? Pa, ajde da krenemo od ovoga što je lakše pitanje. Kada je reč o svetu, pokazalo se da je taj 24. mart da je ono što je bilo bombardovanje Srbije bez odobrenja Ujedinjenih nacija, na neki način predstavljao uvod u sve ono što će se kasnije dešavati i u Iraku, i u Libiji, u mnogim drugim zemljama. To je ta dimenzija, pa na sličan način. A kada je reč o Srbiji, mislim da je Srbija izašla iz svega toga sa jednim iskustvom koje je bolno, ali koje je na neki način pokazalo se veoma korisno. I mislim da Srbija sada vodi politiku koja je mnogo opreznija, koja je mnogo pragmatičnija i politiku koja mnogo više vodi računa pre svega o interesima građana, nezavisno od toga da li je se sukopljavamo sa moćnim, manje moćnim svetom nego što je bio tada. E sad, govorili ste sada o toj nekakvoj opreznosti u vođenju spoljne politike kao posljedici između ostalog i ovog bombardovanja. Da li međutim ta politika podrazumeva otežene odnose sa zapadnim zemljama u odnosu na ono kakve bi mogli da budu da bombardovanje nije bilo ili ne? Pa, juče smo mogli da čujemo, evo, jutros ponovo nekoliko puta, šta su bile ključne poruke premijera. S jedne strane, ne zaboraviti ono što se desilo. S druge strane, naravno, to je ta poruka o vitalnosti Srbije. Ali ono što je za budućnost važno, to je da Srbija, nema nameru da se sukobljava, da ikome gura prst u oku i naprosto razmišlja pre svega o budućnosti. To su, te neke tri osnovne dimenzije. Ne zaboraviti ono što se dogodilo, pokazati na izvestan način i prkos, ali kada je reč o budućnosti, ne praviti takve greške. On je upotrebio jednu zanimljivu formulaciju. Imamo prijatelje danas na istoku i partnere na zapadu. Iskrene partnere. Iskrene partnere na zapadu. E sad, to je nešto manje od prijatelja, ali opet više od običnih partnera. Tako izgleda se i ponašamo u posljednjih nekoliko godina. Pa to jeste ono što je, rekao bih, jedina racionalna pozicija u kojoj jedna zemlja koja se nalazi između istoka i zapada može da se ponaša. Dakle, kada je reč o tom prijateljstvu, naravno mi na neki način pripadamo više s jedne strane u nekom religijskom smislu tom istoku. Kulturi istočni. Jeste, ali s druge strane kada je reč o ovom civilizacijskom nivou koji nije samo vezan za religiju, naravno predstavljamo deo Evrope. I ono što je naša istorija skorija pokazala, to je da smo imali više problema sa Zapadom, ali ono što je bitno, to je da sada imamo iskrene odnose, to je da imamo partnere tamo i to je ta odluka da se jednostavno više ne ulazi u konfrontaciju kakve smo ulazili pre već 20 godina. Juče izrečena je prilično rigorozna kazna Radovanu Karadžiću. Kakve ono posledice može da ima po svet, a kakve po Srbiju? Pa, ono što jeste važno, to je da treba odvojiti dve stvari. Dakle, jedna je lična sudbina jednog čovjeka, makoliko on bio značajan u određenom periodu istorije, a druga je opet vezana za ovu dimenziju budućnosti. Dakle, kada je reč o Karadžiću, teško je sada govoriti. Znate, on je ostao gotovo jedini, nema Alije Izetbegovića, koji bi verovatno također trebalo da se nađe ili je da je ostao živ, možda bi se i našao na optuženičkoj klubi. Naravno. Tako da, kada je o tome reč, neko će reći da je to blaga, neko će reći da je to oštra kazna. Niko nije zadovoljan. Pa dobro, ali niko nije ni preterano nezadovoljan. Rekao bih da je to na neki način i očekivana odluka s jedne strane. Ali to je, da tako kažemo, njegova lična sudbina. A ono što je za građane Srbije i za građane Republike Srpske važno, to je da ta odluka nije ugrozila poziciju Republike Srpske. Ajde da kažemo i setimo se juče kada je počelo izricanje presude. Zapravo, prvo što je rečeno, to je da zapravo su odbačene optužbe za genocid u onih sedam
opština. Bila bi situacija nešto drugačija da je kojim slučajem ta optužba prihvađena. Pa bilo bi, ali mislim da tu treba imati u vidu da je politika, pa možda bih rekao pre svega Srbije i Republike Srpske, ali pre svega Srbije možda doprinela da se, pošto su sve to i političke odluke, da ta odluka bude takva, jer treba imati u vidu da je bilo pritisaka prethodnih godina. Setimo se da se upravo preko te ideje o genocidnosti Republike Srpske na neki način dovede u pitanje Republika Srpska. Ovim je, rekao bih, možda i stavljena tačka na jednu takvu politiku, mada će tih izazova biti, sigurno da će i Srbija pre svega, a onda i Republika Srpska, jer ipak je Srbija tu, da tako kažem, jači partner u budućnosti, morati da vodi računa da se u tom smislu ništa ne promeni. E sad, jedan pritisak koji dolazi na neki način je od strane Florence Artman, baš kada je u pitanju Radovan Karadžić i njena tvrdnja da je genocid izvršen, ali da je došlo do dogovora da ne bi bilo, da ne bi bila isplaćena šteta Jošom Miloševićem. Ona se juče pojavila u nameri da prisustvuje izricanju presude, uhapšena je zbog nepoštovanja suda, zbog presude koja je doneta. Ona je to znala. Šta je tamo tražila? Pa dobro, ona je znala, ona je jednostavno bilo je jako neprijatno posmatrati. Naravno, ali ona je svesna i toga šta su, da tako kažemo, kazna za to njeno pojavljivanje. Naravno, kazna je, vidjet ćemo, bit će 7 dana. Prvo je bila novčana, nije uplaćena. Jeste. Ali ono što s druge strane ona dobija, to je na neki način pokušava da reaktualizuje svoju poziciju, ali mislim da je to ipak u svemu ovome što se juče dešavalo najmanje bitno. Ali može imati, da tako kažem, određene posljedice i poruku i za naše građane koji su iz istog razloga. To je bilo nepoštovanje suda. Nepoštovanje suda. Nepoštovanje suda. Ali kažem, to je zaista u odnosu na ovo o čemu smo pričali manje bitno. Nikolić, presuda ne sme uticati na sudbinu Republike Srpske. To je tekst koji donosi politika. Čini se da neće, to smo već jednom rekli, ali ako bude bilo pokušaja, odakle mislite da će dolaziti? Pa vidjeli smo dakle, da postoji i relativno snažan lobi onih koji zagovaraju interese Bošnjaka, ali rekao bih ne svih, nego pre svega onih koji se zalažu za nešto što bismo mogli nazvati unitarna Bosna, koji misle da je to nekako rješenje za probleme na Balkanu. Ja lično mislim da nije i mislim da će budućnost pokazati zapravo da se na izvestan način mora prihvatiti dakle, gledište drugih i mi ćemo ovdje morati da prihvatimo i da budemo tolerantni prema tumačenju prošlosti i Bošnjaka i Hrvata, ali će oni morati također biti mnogo otvoreniji za istinu koja dolazi iz Srbije. Vučić, Srbije neće dozvoliti napade na Republiku Srpsku. S obzirom na trenutni položaj Srbije u međunarodnoj politici, koliko je realno ova tvrdnja? Pa upravo sve ovo što smo govorili, dakle, politika koju Srbija vodi danas, meni se čini da garantuje da se neće ugroziti položaj Republike Srpske. Ali bojim se da u Srbiji postoji i oni političari koji, da tako kažem, mnogo ostrašćenije nastupaju prema čitavom tom problemu sa ovim ili onim razlozima, ali plašim se da bi jedna takva politika mogla zapravo da dugoročno ugrozi Republiku Srpsku. Trenutno, dakle, ako se nastavi ova politika, misli da je Republika Srpska bezbedna. Hašim Tači zahvalio za bombardovanje saveznicima i to naravno bombardovanje Srbije, šta drugo. Kako dalje voditi pregovore sa Kosovom posle ovakvih izjava? Pa, upravo ovo što sam rekao, dakle, moramo svi u ovome u bivšoj Jugoslaviji, da tako kažem, biti otvoreni prema istinama, prema patnjama, stradanjima drugih. To je nešto što se baš ne pokazuje kao otvorenost prema patnjama. Dakle, mi moramo, a i oni će jednostavno morati da budu apsolutno otvoreni za ono što su bile patnje i zaista neopravdano bombardovanje Srbije. To ni na koji način nije moglo da Nataša Kandić je juče imala jednu zanimljivu izjavu da u Srbiji nema političara koji bi zapravo izrekao stvarne istine vezane za bombardovanje u Srbiji. Koliko se slažete s njim? Da u Srbiji nema? Pa mislim da nije to tačno. Mislim da se ovdje, uprko svemu, uprko s tome što postoje, naprosto i drugačija gledišta, postoje i rekao bih mnogo više nego u zemljama u okruženju, stavovi koji iznose različite poglede. Mislim da u tom smislu, dakle u javnom govoru
postoje, dakle, i ona gledišta koja potpuno drugačije od nečega što je mainstream govorio sam o tome. Čak 5000 džihadista sprema napade na Evropsku uniju. Terorističke ćelije u Evropi brojnije su nego što se mislilo. Bombaši spremaju nove samoubiličke napade. Strašnije je od onog u Briselu u kojem je umrlo 34 ljudi, upozorava šef Evropola Rob Van Reit. Zvuči prilično kataklizmično. Pa dobro zvuči, to jeste, da tako kažem, ovaj stil novina, ali ono što jeste u svemu tome bitno, to je da zaista moramo da na neki način se naviknemo da ćemo živeti sa tom vrstom rizika, sa tom vrstom pretnji, ali takođe mislim da je važno istaći to da će očigledno i pod pritiskom ovakvih stvari, dakle neće sigurno Evropa popustiti pred uticajem terorista, možda će čak postati i snažnija u ovom nekom smislu više saradnje, ali se mora jednostavno voditi računa o tome da se teroristi lako regrutuju u situaciji kada imate ipak jedan drugorazredni položaj tog velikog broja, pre svega dakle, tog imigranata, ali ne ovih novih, nego dakle, oni koji su tamo i druga i treća generacija. I to su dakle, pravi razlozi, ali o tome treba nešto više govoriti. To su pravi razlozi zašto oni imaju veću podršku. Naravno da ni na koji način se ne može opravdati to što se radi, taj terorizam, ali se može razumjeti i može se možda nešto pokušati da oni nemaju podršku u stanovništvu muslimanskom u Evropi i može se naravno pokušati da se na neki način ne dozvoli da ovi teroristički napadi naprave ono što zapravo teroristi pre svega žele, to je ta podela između mi i oni i onda bi Evropa zapravo bila ugrožena. Tako da taj broj od 5000 možda je prenaglašen, možda nije, ali u svakom slučaju ono što je zvuči važno... Zvuči strašno to, i da je manje 5000. Zvuči, naravno, i treba biti svestan rizika u budućnosti. I ono što meni predstavlja, ilustraciju koliko se Srbija od 2000. godine ovom otvorila prema svetu je i podatak da se posle ovakvih terorističkih napada i u Parizu, a sad i u Belgiji, pojavljuje, znači u Briselu pojavljuje veliki broj ljudi koji su Srba, koji su se tamo našli da bi se javili rodbinu. Jedno vidite da su Srbi otprilike preplavili Evropu. Pa, naprosto Srbija integrisana, to je ono što jeste činjenica i pokazuje da smo deo Evrope i pokazuje da drugačije ne može da bude. Tako da to je lepa strana ružne priče. To je lepa strana ružne priče, a mogu reći da koliko smo deo zapravo te Evrope, te civilizacije, pokazuje jedan događaj koji nismo pomenuli, koji je na neki način takođe obeležio jučerašnji dan, a to je smrt Johana Krojfa. Ja sam juče pokušavao svom sinu da objasnim ko je to i rekao sam otprilike da je to kao kada bi on za ne znam ja koliko godina čuo da je umro Messi recimo ili Ronaldo. Jer shvatio značaj? Pa mislim da jeste. Hvala vam što ste bili gosti u jutarnjem programu.